Ja se ove noći moram odvažiti postati hrabar pisac. Da bih uspeo i preživeo tu Golgotu, moram biti lisac. Preskačem zid nad zidovima, ne da bih bio nadčovečan. Ja sam onako osrednji čovek, normalno prosečan. Zato, kad zaplovim u najveće vodene dubine večnosti, kad otkrijem te tajne večnog i njegove nedorečenosti, zato, kad dostignem najveće planinske visine večnosti, već sve ovo radim, da bih doživeo večnu odsvetlost. Tako ću preskočiti zid zemaljskog i pobeći od svega. Odavno me guši i pritiska ova naša zemaljska sprega. Ja dugo letim i odavno živim u nekom drugom svetu i neću dozvoliti da me iko više sprečava u mom letu.